Mislim da su ovi koncerti u nekom smislu važniji nego oni gde stalno imate ponudu, a nama i mi ih više pamtimo. Nešto se tu prosto, prosto kažemo, mnogo su važni po manjim mestima ili gradovima. Rezultati i velika ljubav prema muzici dolaze kroz vreme i počeci su najteži u stvari i verujem da bi svako radi otišao da se igra ili da radi nešto što voli nego da svira. Ali ako izdrži to što je teško, čeka ga velika nagrada. Kakvi su vaši utisci sa večerašnjeg koncerta? Ne znam, ja se nekako osetila nešto. Bilo je lepo, bogat program i nekako je publika reagovala, pretpostavljam, u skladu s vašim očekivanjima, možemo tako da kažem? Mi smo napravili program da se dopadne publici, ali ga i mi volimo, naravno. Prosto su različite kombinacije. I meni se čini da je tu bilo interakcije koja govori sve u stvari.